Jedna ekipa Pazara koja organizuje, koja zna šta radi. Mi smo imali prostora da damo šansu i nekim igračima koji nisu igrali puno. Osetilo se to što se tiče, da kažem, meč forme, par igrača. Nismo uigrani u tom sastavu, u toj formaciji, ali opet i kad smo primili taj nesrećni prvi gol, onda nismo paničili, nismo ulazili u frustracije i kontrolisali smo igru. Znamo da ovde kad god slomimo protivnika da bude lakše, nekad nam treba 15 minuta, nekad nam treba 95, ali to je draž fudbala i na kraju drago mi je zbog navijača što smo postigli pet pogotka koja opet uveličavaju ovaj rođendanski dan. Rakonjac je dobio šansu od prvog minuta, uzvratio je sa 2 pogotka. Bilo je još lepih golova, ali možda ga ipak treba danas posebno istaći. Pa dobro, svakako znači špicu, ne bih zaboravio ni Pešića koji radi za ekipu, verujem da je ostao i on, da bi on postigao pogodak. U svakom slučaju on je puno igrao, hteli smo malo da ga odmorimo. Dobra je stvar da imamo 2 raspoložena špica, ako pogledate unazad godinama je to bio kvalitet da i ti igrači koji sa klupe uđu postižu golove, i Pavkov, i Ofi, i Dioni, tako da to su neke stvari koje nam trebaju. Konkurencija jeste velika, ali to su neke slatke glavobolje za mene koje ćemo rešavati usput. Ovi momci zaslužuju da dobiju posjetu ovako na svakoj utakmici. U regularnom delu čini mi se imamo još 2 utakmice kod kuće, pa se nadam da će u istom ili većem broju doći na te 2 utakmice.